Sve Hristine Bože, narod Rađe svih vekova. Bang, bang. Šta se ovde dešava? Tek ćemo da utvrdimo, Oče Hristive. I sad smo i mi ostali bez tvoje plate. Da li imate neki drugi posao? Došao sam da vidim da li još uvek ostajete pri svojoj odluci da raskinete naš ugovor. Izvinite što kasnim. Dobar dan svima. Junaci našeg doba. Poslednja epizoda. Petak u 20.10 na Prvom.